dragi naš, evo došao je i ovaj trenutak konačno da ti uputimo poslednje s Bogom. Sad je gotov stvarno. Poslednje s Bogom. Šta su to glavni ciljevi naše politike? Reći ću vam sasvim kratko. Odlazak sa Kosova i mobilizacija svih naših građana da se međusobno mrze i međusobno konfrontiraju pripadnici različitih nacionalnosti. Srbi i muslimani, Turci i Romi i Goranci. Sad neki njihov nosati lider kaže: mi smo direktno bili umešani u atentat Lajnovića drugog od Novog Sada i ovog Čandu i ovog Batu Tolaju, Mirka Bosanca i tako dalje. Zašto? Čutali su, nisu ništa priznali. Mi smo i preventivno likvidirali. Čisti terorizam. Neki spolu spokom, šta je valjda još nije ubijen, jel? To se likvidira da se pripiše režimu. Poslednje s Bogom. Poslednje s Bogom. Sad je gotov stvar. Sad neki njihov nosati lider kaže: evo, režim ubio. A da, ko nam god smeta, to se likvidira da se pripiše režimu. Mi smo pubili čunugi i preko svojih novina kršio zakon. Čisti terorizam. To se likvidira da se pripiše režimu. Mi ćemo se boriti za rat na Kosovu i Metohiji. Gotov ti je... Sad neki njihov nosati lider kaže: krivica treba da se pripiše nama. Krivica za mnoge stvari. Mi smo to organizovali. Rat koji smo vodili bio je najrat za koji se do sad zna. Mi smo to organizovali. Sad neki njihov nosati lider kaže: evo, naše tri stranke formirale su vladu pre dve godine. Se još nikad nismo posvađali oko bilo kakve podele plena, oko kriminala. Koja je naša opasnost? Otpor, odlučan, jedinstven, neophodan i pravedan, kao što je bio odlučan, jedinstven, neophodan i pravedan otpor koji je nasilju i poniženju pružila Srbija. Koja je naša opasnost? Otpor. Koja je naša opasnost? Otpor. Ja sam siguran da će život nadjačati diktat sile i mraka. Gotov ti je! Gotov ti je! Ja sam siguran da će otpor nadjačati diktat sile i mraka. Sad je gotov stvarno! Ako me prevare, sve ću da ih pobijem! Sve! Čekaj bre, samo polako i pametno. Ja njih znam 50 godina, veliki stor.